samo sam čekao ono jučer jutros kad smo je pričali, kad sam raskinuo s njom, rekao neće raj problema, ajde tužna, ovo ono. Vi ne pričate. Vidim ja indirektno, ona kao pleše od stakla i onda kao nešto pleše, smije se Marko. Ja zovem Marka ovog osmakčića. Ja kad je bilo tako, kaže bilo je. Ja kažem Đedoviću, eto vidiš, vidiš neke stvari koje ja vidim koje su takve. Kaže on da. Ja kažem... Samo ti nisi liberalan. Kod ja. Ja kažem, kunem ti se kod mene nema, nema za te stvari mjesta. I za inata je da je bila cura tužna, cura se brzo vratila u ovo ono. I ona vidjela da sam pričao s njim ovo ono. I stalno priča s njim, pleše, ide, ja, priča, ovo ono. Šta ja sad? Jesam ja prvi napravio nešto, nisam. Jel nećeš razgovarat sa mnom? Jel nećeš lijepo? Jel nećeš ovo? Ja nisam. Ja ne plačem, ja ne ludujem za ženama, ja ne radim probleme. Ja se samo pred... Nešto. Jedina žena u Zadruzi 5 prema kojoj sam skrivio nešto i di sam ispao neispravan i govno je ko? Maja Marinković. I Čaprička. Čaprička, isto ne. Jer sam ja njoj pošteno rekao, čuj, ne ide, probali smo, ne ide. Ovo, ono, direktno, sve. Zdravo, zamisli, zdravo. Marko Osmakšić ti skine ribu, ja bi se roknuo. Ne, nego ona, ona je prva kao, pa tužna sam, pa ovo, pa ono, pa onda kao, teraš inat. Ne teraš ti inat, ti imaš to u dečija sebi ili nema. Nečija posla. Kužiš. Ne znam, ja ti si rekao da je to opuštena djevojka. Ja sam prestar za te stvari. Zašto ćete stvarno kolege?